Yo, Viko, žalosti moje, Viko. Tuga i lelek u porodici Jošić u Batalagama. Jutro si u svom domu nastradala 19-godišnja Violeta, koju je na smrt ubio momak Dušan. U kuću ga pustio Violetin otac, ne znajući da su raskinuli vezu. On je došao pre nje, ona je radila noćnu smenu. Došla s posla. Otac je bio sa njim, on je predošao. Nije znao da su oni raskinuli. Kad je ona došla, ona se ušla u sobu. I posle par minuta ona je počela da jauče, tu je bila maćeha. I ona ušla i on je pošao nožem i na nju. Kada je video šta se dogodilo, otac je ćerku uzeo naručje i uputio se ka domu zdravlja. U neznanju otac je povezao nju kod celja umisleći da je još živa i stavio i njega u kola. Koliko se pogubio od svega tog, od stresa tog. Strašno, strašno, monstru, treba ga ubiti. Kako smo nezvanično saznali, motiv ubistva je ljubomora. Duša nije mogao da podnese što je Violeta raskinula vezu sa njim pre mjesec dana. Novica Kojić, Televizija Pink.